та нема твоїх очів, те руша у вирту сєна растале у сутон, стаяла бих у світу безпутном, као просяк ранама окружен. Мог бича кристал вече избрушен, трепери цио празнином и екон. Ти крену зраком мјесечевом ношен у сусрет касном крајолику неком. I buđanje bi bilo samo pad u hladan bezdan, plovidba u had, da nema tvojih očiju dalekih. Da nema tvojih očiju dalekih, što kruže kao svjetionik tajni, tom hridi, gdje je grob mi zavičajni.